Gospodine Nikoliću, pored obimnih poslova koje imate kao direktor jednog od najuspešnijih javnih preduzeća u Srbiji, vi ste se prihvatili, ja bih rekao, nimalo lakšeg posla, da budete predsednik fudbalskog kluba Radnički. Za vama je jedna sezona koja je rezultatski pri kraju se popravila. Otišlo je nekoliko igrača, tako da je bilo tako kako je bilo. Međutim, ja bih želeo da, s obzirom da klub nije samo prvi tim, da su klubi navijači i rukovodstvo i treneri, mladi igrači i čak i roditelji, da ste vi na neki način u situaciji da sagledavate kompletno stanje i da bi mogli da donosite prave odluke. Kada ste preuzeli, da tako kažem, Radnički, mada ste ranije u jednoj drugačijoj situaciji takođe bili, kakvi su bili vaši prvi utisci i da li ste sebi rekli gde sam ovo ušao? Pa posle prvih nekoliko kola upravo sam tako i rekao, gde sam ovo došao i šta mi je ovo trebalo. I sami znate, znači, katastrofalan start u ovom delu prvenstva, samo jedan osvojeni bod za, mislim, prvih 7 kola, jedna situacija jako loša, ali činjenica je i da sam u klub došao najmanje sa mjesec dana zakašnjenja, znači bukvalno pred početak priprema. Dolazite, nemate formiranu ekipu, nismo imali trenera i sve to trebalo brzo rešiti. Kad nešto brzo radite, onda je izgleda i velika vratnoća da se možda i napravi greška. Greška, naravno, da li jeste ili nije, najčešći trener plati ceh neuspeha, sa pravom ili ne, promenili smo trenera, došao je Goran Lazarević, čini mi se uradili ovo je, ili smo uradili zajedno neke hrabre stvari, a to je da 3-4 mladinaca zaigraju u prvi tim fudbalskog kluba Radnički, i ako se sećate, zadnje kolo ovog jesenjeg prvenstva, u prvih 11 bilo je 8 Piroćanaca, od toga 3-4 omladinca, na kup je bilo opet 5 Piroćanaca, i ako je to uopšte nešto dobro, čini se da smo se opet koliko toliko oslonili na sopstvene snage. S tim da je čak taj drugi deo jesenjeg prvenstva bio rezultatski dobar, počeli smo da pobeđujemo i što je najvažnije, počeli smo da igramo i da imamo jedan pravi odnos prema igri i prema navijačima. Naravno, pitanje je šta dalje. Mi ćemo, kao što sam rekao, kostur ekipe koji igra u zadnjem kolu je tu. Ne želimo da gušimo naše mlade igrače i da dovodimo previše sa strane, ali će svakako 3 do 4 igrača biti neophodno da dođu i to tražimo pre svega kvalitetne igrače, a ne igrače za klub. Želimo naravno da opstanemo u ligu, mislim da to Radnički zaslužuje i da svaki rang ispod ovoga je na neki način, bar ja to tako smatram, poniženje za ovaj grad i za ovaj klub. Zato ćemo uložiti sve moguće znanje i volju i energiju da opstanemo u ovom radu. Predsednik kluba odgovara za politiku kluba, za vođenje kluba što se tiče fudbalskih, usko fudbalskih stvari, koga igrača dovesti, koga ne i tako dalje. Za to odgovaraju treneri. Vi na neki način odgovarate za kompletnu organizaciju rada u klubu i za onaj finansijski deo. Veoma često u poslednje vreme ljudi su mi pitali zašto ćuti Radnički. Znajući vas kao racionalnog čoveka koji procenjuje, a potom donosi odluke, ja sam ostavio malo vremena da napravite neki presek kako bi mogli da javnosti, koja nije mala, kažete kakva je trenutna situacija. Ja ću vas naravno pitati kada ste došli, kakva je bila finansijska situacija s obzirom da je na ranijim skupštinama uvek predsednik koji dođe govorio loše o predsedniku koji odlazi. Ostavio mi to, ostavio mi to, ostavio mi to i tako dalje. Ne želim na takav način da razgovaram sa vama, ali ću vas naravno pitati šta se zatekli. Pa nije moj stil. Znači, ne mislim da na jednom trenutku nisam pominjao nešto što je bilo pre toga. Ja se nadam da je svako radio najbolje što može, sad da li je to dobro ili nije pitanje, ali apsolutno ne bih želao na taj način da funkcioniše. Opet, ja sam preuzeo klub u situaciji u takvoj kako je, dobro ili loše i sve jedno, i ne mogu da bežim od neke odgovornosti, odnosno da ja kao predsednik kluba sam najodgovorniji za funkcionisanje. I finansijski i rezultatski. Znači, čini mi se da je to nešto što je najnormalnije. Od toga ne bežim, ali naravno, prigrabio sam sebi ideo ovlašenja da pravim neke odluke, dobro ili loše, to ćemo videti na kraju kad se završi prvenstvo. Kad ste došli, koliko ste zatekli minusa s obzirom da
Radnički veoma često tuže i bivši igrači i stanodavci i tako dalje i tako dalje. Ali ima i obaveza koje su iz tekućeg, da tako kažem, poslovanja. A negde je ukupan dug je bio oko 3,5 miliona dinara, ako se ne varam tačne cifre, ono što su meni zvanično predali. Nažalost, isplivali su još neke stvari koje nigde nisu bile evidentirane, a to su neke tužbe iz 2015. i 2016. za plaćanje stana. Uspeli smo eto i to nekako da prebrodimo, nažalost, skinut je novac sa računa Radničkog. Možda je jedino loša stvar što možda nismo to znali na vreme ili smo pocenili možda te neke stvari, ali kažem u odnosu, ja sad govorim o nekih 200.000 dinara koje je Radnički dugovao za stanove iz 2015-16, u odnosu na druge klubove u ovoj ligi, mislim da je to stvarno zanemarljiv iznos, jer su svi oni u milionima evra u nekim dugovanjima. Znači, ako opet to kažem, sve je to relativno, ako tako posmatramo, mislim da je Radnički stvarno u jednoj sjajnoj situaciji. Ja opet moram uvijek da napravim jednu paralelu. Pre 15 godina, kad sam bio potpredsednik Vodskog kluba Radnički, nismo imali para, nismo imali ni dinara, a imali smo, čini mi se, dobru ekipu i pobeđivali. I moj zaključak je bio ove jeseni, sad sam došao ovde, finansijska situacija je relativno dobra, zahvaljujući pre svega gradu koji odvaja mnogo para za sport, situacija finansijski dobra, a mi nismo imali dobre rezultate. Tim, to je naša veća obaveza, kažem da tu finansijsku stabilnost moramo da pretočimo i u dobre sportske rezultate. To naravno znači, kao što sam rekao, i neke poteze koji su nekad dobri, nekad loši, promene trenera, promene kadrovske strukture, odnosno dovođenje i odlaske fudbalera. Kao što znate, neki fudbaleri su već otišli iz Radničkog, bit će dolaska i to je nešto što jednostavno mora tako da se dešava. Ali sve u funkciji fudbalskog kluba Radnički. Da li je bilo nekih zaostalih dogovanja prema igračima i sada na kraju godine kakva situacija kada su u pitanju fudbaleri? Ono kad sam preuzeo klub, čini mi se, čitava jedna ili dve plate nije bila isplaćena iz prolećnog dela fudbalerima. Mi sa nekih tih 21 milion dinara, čini mi se da je najveći deo bio potrošen u prvom delu, meni je ostalo, meni ili ovoj upravi ili kako od svega 7 miliona dinara u jesenjem delu. Od 20 i nešto koliko se dobilo. Onda možete da vidite koliko je bilo teško da regularno privedemo kraju ovo prvenstvo. Znači, taj odnos sa samo 7 miliona. Sa svega 7 miliona, stvarno mi je bilo teško, ali kao što sam rekao, situacija je finansijski sigurno bolja nego pre ili prošle godine u ovo vreme. Uspeli smo nekako racionalno da sve to trošimo, da privedemo kraju, da čak i fudbalerima maltene nemamo neka dugovanja ili su iz te decembarska plata ostalo nešto veoma malo prema njima i sve će to biti isplaćeno tokom januara meseca, tako da ćemo januara meseca imati potpuno situaciju, znači prema fudbalerima neće biti ni dinara dugovanja. Ono što je ostalo, imamo najveće duge, čini mi se, za prevoz, ali i to ćemo regulisati tokom januara. Znači, onog trenutka kad krenu pripreme ili tamo negde tokom februara, mislim da Radnički neće nikome ništa dugovati. O 3 miliona jeste spustili dug? Da, značajno. Ali kažem, to ćemo tamo negde u februaru mesecu, kad se završi taj bilans poslovanja Radničkog, imati preciznu cifru koliko to. U kojoj meri ste zadovoljni? Sad ću vam kazati, ja sam dugo u fudbalu, Radnički je poznat srpski jugoslovenski klub i ranije je bila velika čast biti i predsednik Radničkog i biti član rukovodstva Radničkog. Po nekim nepisanim pravilima u fudbalskim klubovima veličine Radničkog i veće, svako članova uprave koji uđe u klub, ne da je dužan, već je to neka moralna obaveza da obezbedi određena sredstva. Kakva je saradnja na tom planu bila sa dosadašnjim vašim saradnicima? Malo sam naglasio to da ne bih stavio čak i navodnice u ovih nekoliko meseci. Jeste ih viđali makar na utakmicama? Da, dobro, jesu. Svakako su prisutni na utakmicama. To bez daljnjega, ta pomoć, nažalost, finansijska, čini mi se da nešto... Je li neko donao neki dinar osim gradske uprave? Budite iskreni, razgovaramo iskreno, neka narod zna. Dobro, ne možemo da očekujemo, nisu svi u situaciji ili na nekim položajima. Ne da on gurne ruku u svoj džep, ali toliko ima firmi koje mogu nešto da pomogu. Ima, ali evo, gledajte, ajde, evo, bit ću malo ovako neki diplomatski odgovor. Ta priča oko uprave, kao što sam rekao, bit ćemo
pojačani što se tiče futbolera, verovatno ćemo malkice promeniti i upravu. Ono što... Kupit ćete i neke članove uprave. Ono što pojačat ćemo se sa ljudima koji mogu i finansijski da pomognu. Znači, ovaj novac koji dobijemo od lokalne samouprave, to nije malo para, ali su budžeti neki drugi klubovači, ne misle, i znatno veći. Tipa Novi Pazar bar na papiru, Radnički Kragujevac ima 48 miliona, u istom sporangu takmičenja, dobro, to je veći grad, ali kažem, ja se sad ne želim, jer smo prezadovoljni i ovim što imamo. Ono što nedostaje, to je možda neka 3-4 miliona dinara da namaknemo. Taman toliko da obezbede vaše kolege. Tako, znači i ja i moje kolege i svi mi da se potrudimo, znači to bi otprilike bila neka cifra koja bi bila optimalna za 2018. Radnički neki dinar od marketinga zaradio. Ne vidim ni jednu reklamu na stadionu. Pa ja ne znam sad kako je bilo ranije, u 2017. mislim da nije. Ne. Ja sam kritikovan od strane vašeg prethodnika, što apsolutno nije bitno, s obzirom da smatram sebe čovjekom koji poznaje relaciju u fudbalu, za manju brigu, neću da kažem za nebrigu, kada su u pitanju mlađe kategorije. Tako da smo došli u situaciju da u dve godine dovedemo preko 20 igrača za podmladak, a da nam u petlićima, pionirima, kadetima se smanji broj dece, čak je recimo u nekim utakmicama kod kadeta branio bek, desni bek i tako dalje i tako dalje. Hoćete li pokušati da pronađete vredne ljude koji će obići Svrljig, Belu Palanku, Knjaževac, Dimitrovgrad, Babušnicu i tražiti decu petliće, pionire, da našu bazu ovde pojačamo. Naravno, to podrazumeva eventualno još nekog trenera. Naravno, to podrazumeva i nove troškove. Ovo što ste sad rekli... Vi možete meni da kažete, lako je vama da pričate tako, a gde su pare? Da, dobro, to je vezano za novac, ali je vezano malo i za organizaciju. Znači, stvarno je strašna neka situacija da prošle godine skoro da nismo imali pirotsku decu u omladinskom pogonu, da je slična situacija i ove godine, dobro, malo smo je popravili time što smo ubacivali kadete i sve ostalo, ali znači jednostavno smo mi imali problem koji ne potiče od sada ili zadnjih godina dana, nego nekoliko godina se nije radilo na popularizaciji sporta i na obezbeđivanju mladih i po kvantitetu i po kvalitetu. Sve su vam decu uzeli druge klubove. Tako, i sada plaćamo od ceh svemu tome i došli smo u situaciju da, evo, ove godine, ako gledamo realno, male su šanse da se opstane kada su u pitanju mladinci. Pred nama je jedna dilema. Da li da ipak pokušamo da se pojačamo svejedno odakle i da dostojanstveno završimo ovu polosezonu kada su u pitanju mladinci, ili da bukvalno deo kadeta stavimo da igraju za mladince, to će biti za njih jako, jako dobro iskustvo i da se što pre vratimo nazad. Mislim da je to bolja varijanta, znači da ne jurimo po svaku cenu opstanak, da ova deca koja će proći jako takmičenje u ovoj polusezoni, sledeće godine mislim da bi trebalo da se prošetaju kroz tu ligu i da se što prevratimo u ovu omladinsku ligu. Kao što sam rekao da je za Radnički svaki rang ispod ovoga na neki način poniženje, mislim da i naša mlada ekipa treba da igra u ovoj omladinskoj kvalitetnoj ligi i da iz tog jednog kvalitetnog takmičenja možemo da dobijemo i fudbalere koji će igrati u prvi tim Radnički. Dobre fudbalere od malena prave dobri treneri. Ne samo dobri po kvalitetu, po znanju, već i uporni, vredni, marljivi, kako ja to figurativno kažem, krevet pa da se spava na stadionu. Opšti je utisak da što se tiče trenerskog kadra morate da tražite dodatna rešenja. To je moje mišljenje i to je mišljenje mnogih u fudbalskom svetu u Pirotu. Pa ne samo u Pirotu. Ja mislim da u celoj Srbiji nađete mi pet trenera za koje možete kažiti da su dobri. Vidite da, evo, recimo jedna Vojvodina svaki mesec dana menja trenera. I su oni dobri ili loši? Dobro, ali sa mlađim kategorijama, a ove prvi tim, oni su osuđeni na promene. Tako je. Znači, šta mi imamo u Pirotu? Prvo, nema dovoljno ljudi koji uopšte imaju licencu da bi mogli da vode ove omladinske pao. To je broj jedan najformalni razlog. Drugo je pitanje volje, htenje i znanje onih koji rade. Ja, kao što ste sami i kako smo zaključili, zatekao sam jednu situaciju, ne možete da je potpuno promenite. Tako, preko noći. Šest trenera odu, dođu šest ili deset, jednostavno mi ih nemamo. Znači, primorani smo na ono, kao što sam vam i rekao,
da polako, trećinu po trećinu, da li će to biti uprava, igrači, treneri omladinskog pogona, da polako pojačavamo ili da polako menjamo strukturu i da tek za godinu ili dve uberemo rezultate svega toga. Neke nagle promene u ovom trenutku mislim da bi napravile samo haos, bukvalno ne bi imali ko da radi s decom. Ono što ja imam informacije da pod Radeta Manića se povećao broj onih malih, onih klinaca. Rade mi se hvalio da se kupio decu, evo danas je počeo da radi. Da. Ostali treneri nisu zvali decu da rade. I to je jedno i drugo, ja tvrdim, na neviđeno, proverite kod vaših u službi, velika je gužva za termine u halama. Ne znam da li su obezbeđeni. Pa koliko ja znam, u malom hali su obezbeđeni za ove najmlađe kategorije, obezbeđeni su termini, možda ćemo se... Za mlađe kategorije, da, najmlađe... rade to. Tako je, vidjet ćemo šta ćemo s ostalima, ali znači samo da nastavimo ovu priču. Pokušat ćemo, znači, kod tih najmlađih i propagandnim akcijama tipa posete školama, deoba dresova, kupovina opreme, znači mnogo toga što možda nismo stigli ili nismo uspjeli da uradimo tokom jesenje sezone, pokušat ćemo da sada radimo na proleće. Da pre svega omosovimo taj najmlađi pogon, da iz toga dobijemo neki kvalitet i to će biti neka akcija koju ćemo imati tokom celog proleća 2018. godine. Jednostavno kaže, bili smo, ili ja lično, opterećeni pre svega rezultatima prvog tima i onda je bukvalno ovaj omladinski pogon na neki način još uvek čekao. Ali to je godinu u godinu tako, da. Nije opravdanje, kažem, izgubili smo možda godinu, ali otprilike imamo neki plan kako ćemo i šta ćemo dalje. Ja se nadam da naredne godine će biti bolje kada su u pitanju taj omladinski pogon. I rezultatski, ali i organizaciono. Znači, ja se slažem s vama da mora s njima da se radi mnogo, da mora da se radi kvalitetno, ako hoćete, dobijete prvu timicu. Hoćete nešto da menjate kada su u pitanju treneri mlađih kategorija s obzirom na rezultate nekih trenera? Biće konkretan na slab rezultat, podmatka i tako dalje. Sve je relativno. Mi smo imali slab rezultat podmlatka prošle godine, pa je Bata Mitrović došao, pa imao dobre rezultate. Sad ima loše rezultate. Sad je pitanje šta je šta. Da li je trener kriv ili jednostavno nismo imali dobre igrače. Dobro, on je pravio selekciju. I to je tačno. Znači, trener je pravio selekciju, zato sam i rekao, najčešće treneri bude prvi kriv. Moj princip je da svako radi svoj posao. Treneru da se dozvoli da bira igrače, da napravi selekciju, ali da snosi odgovornost za rezultate. Ukoliko ih nema, naravno da je kriv prvo trener. Treneri kažu, radimo za male plate, koliko nas plaćaju, toliko radimo. Sve je to pitanje šta su velike plate, šta su... I šta je velika, šta je mala plata i šta je rezultat. Tako je, znači u ovoj Srbiji čini mi se da skoro niko nema neke velike plate. Da li oni dobiju redovno novac? Tako. Svi treneri su do sad dobijali, kažem opet, ta jedna plata im je samo ostala, ostali smo dužni, jedina plata koja će biti isplaćena tokom januara meseca. Znači, apsolutno u odnosu na druge klubove, u odnosu na druge firme, u odnosu na čitavu situaciju u ovoj Srbiji, mislim da fudbalski klub Radnički fantastično funkcioniše, makar što se tiče tih financija. Ako niste primili jednu platu ili kasni, mislim da to u ovom trenutku nije ništa strašno, jer ćemo sve to uraditi tokom januara meseca. Od januara nadalje svi će imati redovna primanja. Svi koji žele da rade, dobro došli. Oni koji su nezadovoljni, pa bilo bi korektno da kažu ja neću da radim za taj novac i da traže sebi neki drugi posao. Vi ste i skinuli ono da roditelji plaćaju za decu naknadu. Mnoge naknade ćemo skinuti. Kao što sam rekao, pokušat ćemo da deci obezbedimo bolji tretman, bolju opremu, utakmice čak iz one najmlađe. Malo ponekad i neka putovanja, turnire, deca se tako privlaču. Tako je, to ćemo sigurno raditi, znači imat ćemo više utakmice, na kraju krajeva svrha tog treniranja i da se odigra neka utakmica. Samo još da vam napomenem, neke stvari smo počeli da radimo, znači krajem prošle godine, igrali su se utakmice ovih omladinaca u Prokuplju, u Dimitrovgradu, pokušali smo da u okolini Pirota odigramo neke utakmice sa željom, da vidimo šta ima i da li možemo da nađemo neko ko je talentovan i da bude ovde. To ćemo svakako nastaviti da radimo, pa od 10 tih utakmica, ako nađemo jednog ili dvojicu dobrih, mi smo već napravili dobar posao. Napravili ste dobru saradnju sa Darkom Marićem koji je doveo Kineze, u kontaktu ste s njim, imali šanse da Kinezi ponovo dođu. To je bilo velika dobit za Pirot i za Radnički. Ima šanse i naravno ja, Darko Marić je menadžer, ja sam predsednik fudbalskog kluba Radnički i ja samo pokušavam da postavimo relacije onako kako treba. I stalno ono lebdi u vazduhu, šta imamo od saradnje sa menadžerom. Ja sam tu veoma konkretan.
time što su šest Kineza boravili u Pirotu, a mi nismo imali nikakve troškove, ili je sve plaćao neko drugi, Radnički je dobio spavanje, odnosno karantin i za Zahvaljujući njemu. Zahvaljujući njemu i prvi tim. Time je Radnički dobio nekih 400-500 hiljada u vrednost u novcu koji bi mi morali da platimo iz kase i kluba. Mi to nismo platili, nismo imali nikakve troškove i to je samo jedan benefit i korist za Radničku. Ja se upravo zato nadam da će nova grupa ili ovi isti koji su bili ovde Kinezi doći, možda bi mogli da nam čak i pomognu kada je u pitanju obladinski pogon, ako su u pitanju rezultati, ako imaju pravo igranja, a opet iz toga da imamo neku korist za futbolski klub Radnički. I na kraju jedno pitanje koje jeste malo za neka bolja vremena, ali je neophodno za klub. Svi vi koji vodite Radnički, vi i neki od članova uprave radite amaterski kada stignete, a svako od vas, i da razumemo, ima svoje i privatne i poslovne obaveze. Većina ozbiljno organizovanih klubova ima jednog profesionalca, menadžera, odnosno vašu desnu ruku. Čoveka koji je ime, koji zna fudbal i koji, kako ja to kažem, kad Radnički fudbaleri izađu iz autobusa, ima ko da se pozdravlja sa domaćinom jer ga svi znaju. Da li razmišljate o nekom tim menadžeru, nekome ko će objedinjavati rad svih i biti vaš prvi saradnik, desna ruka vaša? Pa ja sam svestan da ovakva organizacija... Ali to treba platiti, to je takođe jasno. Znači, ovakva organizacija fudbalskog kluba Radnički nije dobra pre svega za mene. Ja svakako imam obaveze u ovoj firmi gde radim. Ne, Radnički mora se osavremeni. Vi ste čovjek koji je osavremenio javno preduzeće vodovod i kanalizacija, ali je racionalno radio i evo ima ostatak 27 miliona dinara. Treba da budemo svesni da Radnički mora da se promeni. Ne može da oni koji ne privređuju dobiju veće plate i godišnje koštaju Radnički 3, 4 ili 5 miliona bruto, ih ima toliko koliko ima, a da eventualno treneri koji treba da prave igrače primaju po 15-20 hiljada. I sama struktura i možda direktor omladinske škole i sportski direktor kluba ili menadžer i tako dalje. I još nešto što ću na kraju da vas pitam, što sam predložio, ja sam to rekao i Vladanu Vasiću, jedan teren sa veštačkom travom i nekoliko svetiljki. Ako možemo da osvetlimo sve oko sportskog centra, možemo da osvetlimo i kavez, da deca koja idu prepodne u školu, popodne u školu, uveče od 19 časova ih trener ima sve na okupu. Mnogo pričam. Da, pa dobro, kada krenemo da pričamo o futbolu, ima mnogo priče, pogotovo svi mi koji volimo fudbalski klub Radnički, mislim da sad im o tome možemo da pričamo. Znači, kao što sam... Da, mislim da ovo nije nerealno. Ne, sve su to realne stvari, ja sam već rekao. Imali smo svega 7 miliona 21 raspolaganja tokom jesenje sezone. Gledali smo da krajnje racionalno sve to koristimo i da ne plaćamo nikog ako baš ne moramo. Prvi tim nema pomoćnog trenera, mogu bi ili trebalo bi da ima. Znači, pokušali smo da uštedimo tamo gde smo mogli, znači da bi priveli kraju ovu sezonu. Ja se nadam da će sledeća, odnosno ova 2018. godina biti bolja što se tiče financija i da ćemo imati više, naravno pominjali smo marketing i dodatna sredstva, ne iz budžeta, i da ćemo imati više mogućnosti za neku bolju organizaciju i da eventualno platimo nekoga. Znači, neće niko da vam dođe da vam radi bez para. Ako očekujete nekoga da bude 12 sati na stadionu, a toliko posla ima, jer imate tamo više selekcije omladinaca, imate prvi tim, imate prepodne trening, imate popodne trening, to jeste ozbiljan posao. I svakako taj ko bi trebalo da radi, on hoće i da bude plaćen. Mi ovo radimo na nekom, onom, bukvalno je to volontiranje, bukvalno je to neka želja i volja samo da pomognemo, ali kažem, to u nekom trenutku mora da se drugačije organizuje ako želimo bolje i ozbiljnije rezultate. Pomenuli ste neke stvari vezane za terene, mislim da već godinu, dve se pokušava što iz prekogranične saradnje, što preko... To nismo prošli, štete. Nažalost, nismo prošli, ali postoji još uvijek neka šansa, vidjet ćemo da se dobije ta veštačka trava koja bi bila svakako dobra za trening, i vidjet ćemo šta možemo da uradimo eventualno oko tih reflektora, kako god rasvete, da bi omogućili bolji rad i više treninga. Biće jednostavan, 5 stubova sa jedne i 5 stubova sa druge strane, sa po 2-3 reflektora, to nisu velike pare. To 2-3 pirotske firme mogu da završe ovako. Samo treba raditi.
A ja se nadam da će biti neka više onih... I zna se na koje firme misli. Da će biti više onih koji će se uključiti ovaj, svejedno. Ja bih naravno volao da pomognu fudbalskom klubu Radnički, ali ovdje ima mnogo klubova u Pirotu. Kao što sam već rekao, grad mnogo odvaja sredstava i mnogo pomaže sve sportske ove kolektive, ali bi to još malo bilo bolje kada bi se uključili još neke firme, kada bi makar deo nečega što imaju kao dobit uložili recimo u sport. Bilo bi jako dobro, jer trebaju da imaju na umu da su tamo pre svega mladi ljudi, da smo ih, nadam se, otrgli od nekih poroka, da obično sportisti budu i dobri ljudi i dobri radnici, i ako se sve to ima u vidu, trebalo bi da nađu neki interes da makar malo ulože u sport. Za kraj da ilustrujem i završavamo razgovor, vi ste rekli da ćete možda kadete prebaciti u podmladak. Slobodan Đošev ima veoma talentovanu kadetsku ekipu. Međutim, njegov problem je upravo to što sam malo pre rekao. On prepodne, recimo, ima tri igrača, jer idu prepodne u školu. Popodne ima sedam igrača i tako do petka. U subotu ih vidi svih 11. Ako ima terena i tih 5, 6, 10 reflektora, on će zakazati trening u 19 časova i imati na treningu 15 igrača. Raditi sa 15 igrača ili dva prepodne i 6 popodne, to nije rad i tu nema rezultata. Da li se slažete? Da, naravno, naravno. Pa gledajte, svi mi vidimo, kada dođemo na utakmicu, vidimo tih 90 ili ne znam koliko minuta utakmice. Niko neće da shvati da pre toga svaki dan se trenira. Prepodne ili popodne, a neko i prepodne i popodne. Znači, mnogo truda i rada ima uigravanja, individualnog rada, da biste došli na utakmicu i da biste mogli da igrate. Ako to ne funkcioniše tokom nedelje, obično vidimo i vaše rezultate na samoj utakmici. Tako da se s vama potpuno slažem da ono, pod uslovima za rad moramo da radimo mnogo, a to podrazumeva, nadam se, i veštačku travu, i rasvetu, i opremu, i na kraju krajeva trenere, odnos prema deci, razgovore s roditeljima, posete školama, da ne biramo što veći broj dece da dođu na ove naše terene i da se bave sportom. I neće sve od Vladana Vasića i gradske uprave, morat će još neko da pomogne, jer Radnički je ipak pirotski simbol. Tako da nije vam lako, gospodine predsjedniče Radničkog, ja vam čestitam. Hvala vam puno. Hvala i vama.